ja se nadam, ja. Mi ćemo sutra imati glavni ugovor sa Srpske partije Srbije, jer nikakve instrukcije nismo dobili, a vjerovatno neće biti dobili. Svaki opštinski odbor do sada kod nas je mogao da procenjuje s kim će u policiji na koji način, normalno sa nas je glavni odbor. Mi radimo ovde već 10 godina zajedno, naša stranja porekla i ne vidim razloga da tako ne bilo dalje. Mislim, ta matematika je čudo, 29 odbornika prave da odborničku većinu. Nas ima koliko ima i mislim da sada i nadalje bismo trebamo da će da ova skupinska većina biti sigurno.